Tehnika je Nodo Cuki, znači odavde partner pokušava da uđe Cuki, a vi odavde preko partnerovi kuku idete. Znači, usmerenje kroz vrt vašeg bokena i odavde u partner. Znači, partner odavde ulazi Cuki, a vi preko partnera pričemu divina vašeg bokena mora skloni partnerov boken i da ovo ostane naspom njega. Tu se ostane. Znači odavde. Probajte. Gdje tri koraka nazad pa napred. Vic. I. A, vic, ni, sa. Preko bokene i preko ruku uđite na partnera. Pa se vratite u početnu poziciju. Vic, ni, sa. Vic, ni, sa. Sad, da vidite svoje stanje. Uđite. Vic, ni, znači morate da, kad pate trener Cuki, morate da zadržite formu trogla, da onda ne može da prođe vašu formu trogla i ulazite praktično Cuki na njih.